Zlatne devojke, Tara, Jovana i Nađa uz profesorku fizičkog Dobrinu Selaković u napetoj trci za bodovima uspele su da otmu pehar jakim timovima iz Subotice i Sombora. Je li bilo teško? Pa jeste, jer imali smo konkurenciju iz Subotice, ali mislim samo uz koncentraciju uspeli smo da pobedimo. Uz dobru koncentraciju, osim ekipnog prvog mesta, Tara je osvojila i drugo mesto u pojedinačnoj kategoriji. Kako svako ima omiljenu spravu, tehniku, tačku kojom najbolje vlada, Nađina je parter. Zato što to je nekako, tu mogu uz muziku najviše da se oslobodim i da radim ono što volim, da bih dobila nekakav dobar rezultat. Nadaju se da će svojim uspehom privoleti i drugi da se bave gimnastikom i sportom uopšte i da postižu dobre rezultate. Ja se iskreno nadam da će deca krenuti više da se aktiviraju oko toga da ostane neki uspeh za njihovu školu, jer to je stvarno lepo osjećaj i da znaš da si ti doneo nešto, da si dao nešto školi što će ostati tu. Srećni su, ali i iznenađeni. Profesorka Dobrina ističe da je očekivala medalju, ali prvo mesto je bilo pravo oduševljenje. Za svojih 25 godina rada ovo je pravi ponos. Da nije njih i da nije njihove savest i odgovornost i ne bi to. I da one to ne vole i ne žele, džaba tu nastavnik. Jer imam ja i takve dece koje dođu, ali tu su samo fizički prisutne. One su stvarno savjesne i odgovorne i izuzetno dobra deca. Ja sam na njih jako ponosna. I to će mi ostati onako, baš pošto je još malo, ja imam pa i do penzije, ovog će se baš sećati. Kako osmaci završavaju sa osnovnom školom, već se razmišlja ko će se priključiti ovom pobedničkom timu u narednim takmičenjima.